Veliki pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video. Danas se budim nešto kasnije nego inače i dobijam netipično obaveštenje. Znate i sami da sam već pričao milion puta da imam to nešto kao što je na YouTubeu zvonce za te neke anime sajtove, za neke novine itd. I meni stiže obaveštenje, pomenuh već netipično, za LGBT populaciju. I ono sav zbunjen, ulazim u link kad ono piše Boruto pisac podržao LGBT u svetu fikcije. Znači jednostavno ne možete da, ne mogu da vam dočaram moju reakciju, znači ja bukvalno trljam oči i čitam, ja rekao kakva je LGBT populacija, šta me sada spopalo, inače imam ništa protiv gejeva, ali gej nisam, tako da me ništa bukvalno u toj sferi ne zanima. Ali fazon u nastavku te kao deskripcije pisalo je Kodachi, onda sam nekih 10 minuta razbijao mozak, ko je taj lik? I onda se setim da je on pisao Boruta, bože moj. U suštini ta rasprava traje i dan danas na Twitteru, jedni kreatori smatraju da LGBT elementi ne trebaju biti u svetu fikcije, dok drugi smatraju suprotno i jednostavno imate kilometarsku raspravu na različitim jezicima. Ja stvarno ne znam ko je uspio da pohvata ono, ali eto, ta rasprava i dan danas postoji i dan danas se kontradiktuju itd. Pošto se Kodachi među prvima izjasnio da su LGBT elementi, bar po njemu, izuzetno bitni, ljudi su ga pitali, pa na kontu čega ti određuješ seksualnu opredeljenost nekog svog lika? I znate što je on izjavio? Mislim, ništa bolje nisam očekivao od Boruto kreatora. On je rekao, to je kao da bacim kockice i tako odredim da je lik gej ili ne, bože me sačuvaj. Da izbjegnem one komentare gde ljudi kažu da Kodachi nije kreator Boruta. Nije, ali je pisac mangije, a anime je rađen po uzoru na mangu, tako da vam dođe na isto. Jako je bitan deo same celine. Kada smo kod njegovih ne nešto preterano bistrih izjava, moramo da spomenemo i ono kada je sam sebe kontradiktovao. Kako? Pa jednostavno prvobitno se zalagao za te LGBT elemente i same likove kao nešto bitno što je izuzetno potrebno samo fiktivnom svetu i onda posle toga okači post da jednostavno oni kao ne mogu puno uticati na sam kvalitet, ali ne vidi razlog zašto oni ne bi trebali da postoje. Uz rečenicu, voljeti nekoga je prirodno i ne treba vam razlog da prikažete nešto što je deo prirode. Šta? Znači, posle svega ovoga ne bi me čudilo da je Kakashi žensko ili da Naruto za trudni ili da je Boruto sam sebi tata, tako da relativno sve moguće kada imate ovako kreativne pisce. Uz pomoć njegovih legendarnih izjava skontao sam dve stvari, doduše jednu sam potvrdio, a jednu sam skontao. Što se tiče same potvrde, video sam da pisci Boruta nisu nešto preterano bistri, a što se tiče toga što sam skontao, jednostavno logično je da droga u Japanu nije nešto preterano skupa. To je u principu bilo to što se tiče ovog videa, mi se vidimo u nekom sljedećem. Do tad, veliki pozdrav!